Krenuli smo da radimo to u četvrtak. To je put u dužini od nekih 5 km. Kilometar i po je uređeno iz pravca Staničenje prema Temskoj, prema prebijenom delu. Međutim, 3,5 km je to tako organizovano da se to sve radi čišćenje. Put je veoma u lošem bio stanju, pošto je desetak i više godina nije čišćen. Širimo, kako vi što vidite, put, on je nekih 2,5 metara, mi ga širimo, sad je bukvalno 5-6 km to. Puno truda smo uložili, da kažemo, ovo je šesti dan, sutra planiramo da se završi, međutim, možda ostane to i u ponedeljku. Međutim, tu deonicu na nekim putevima koji su čišćeni redovno možemo da održimo u nekih, da kažemo, 2 dana, 3. Međutim, ovo je sve otežano, vidite i sami grane kolike su, šta su i sve ostalo. Ide sve po planu i programu. Mašina se kvari, pošto je tu velika debljina drveta, popravljamo. Jednostavno... Veoma zahtevan posao, jednom reči, posao dan. Koji je, bukvalno, da je radna snaga tu uključena sa testerama i to bi trebalo mesecima. Ovako će biti sve kako treba i to je to. Trebalo bi u budućnosti to da se održava kako treba da ne bi došlo do toga. Inače, reč je o putu koji je nekada korišćen kao pomoćni put. Alternativni put za, jednostavno za njive. Koristili su Staničenje koje ima s ove strane reke i Temska koje ima s one strane. Preko Temske su išli do svojih njiva. Od prebijenog dela ovde izlazi... Na Staničenju izlazi. Na Staničenje ispred mosta, ispred mosta izlazi, da.